Vanja, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Čujemo se odlično. Ovde je tmurno jutro, ali ne može ni to da naruši lepotu muzeja Ponišavlja. A u pravu si, direktor Saša Jovanović je sa nama i onako na brzinu ćemo probati da pročešljamo sve teme. A ima zaista o čemu da se priča. Direktore, hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kada smo se poslednji put videli, dali smo onu lepu vest da ste u avgustu oborili rekord po broju posetilaca i zaista nam je bilo drago zbog toga. Eto, na kraju smo septembra, kakva je situacija u ovom mesecu? Evo najnoviji podaci od juče, znači 30. septembra. Posete su, nije baš kao u avgustu, ali i dalje ima dosta posetilaca u odnosu na septembar prošle godine, povećanje za negde 20%, avgust ostaje rekordan mesec. Prijatno iznenađenje za sve nas, mada vidimo da i grad doživio, što se tiče turizma, procvat ovog leta. To je samo još jedna veća obaveza da za muzej, da muzej dalje odgovara za ono što zašto i postoji, a to je da svi u njemu uživaju, pre svega gosti. Ja se nadam da ako ne bude nekih promjena u smislu zabrane ili nešto slično, da ćemo ove godine premašiti prošlu godinu, iako 2,5 meseca faktički nije bilo posetilaca. I to je ono što sam im rekao, nažalost nema gosti iz inostranstva, tu se pre svega mislim na goste iz Bugarske, ali su gosti iz Srbije, iz cele Srbije, naravno Beograd, centralna Srbija, Vojvodina, od svuda. I ono što sam ja rekao, od navijača Partizana organizovano su došli do američkog i kanadskog ambasadora, znači gosti ima različitih profila. Lepo je da to čujemo, vaši kustosi, tačnije svi ovde u muzeju, položili ste test što se toga tiče. Sad pričamo o ovom projektu, drugoj fazi uređenja novih prostorija. Tu se negde stalo, najavljivali smo da to krene ranije. O čemu se radi? Pa u projektnoj dokumentaciji je nastao problem oko hidranske mreže. I ovih mjesec dana, nažalost, se radilo na tome. Zadnje informacije od pre par dana su da je najzad otklonjena ta prepirka i da sledeće nedelje treba da se krene sa radom. Bićemo malo cajtnuto s vremenom. Ima još vremena do kraja godine. 50 radnih dana je propisano za drugu fazu, koja je negde vrednost oko 7.800.000 sa PDV-om. Ja se iskreno nadam da ćemo to da završimo, jer od sređivanja ovih prostorija zavise dosta i druge aktivnosti. Najavljamo već to godina, bilo je teško oko izrade projekta, oko, da kažemo, obezbeđivanje sredstava, vidite da je u 2 godine i ne bi trebalo da propustimo ovu šansu da konačno oslobodimo kuću malog rista za ono što je namenjeno, to je za posetioci i za postav, pa da zapošteni pređu u nove kancelarije. Ja se iskreno nadam da ćemo sledeće nedelje početi sa radom i da će do kraja godine, kažem, bili u početku problema zbog korone, kad je sve stalo, sad je nešto naknadno su ti problemi sa hidratskom mrežom, ali nije to nešto što ne može da se otkloni i što treba da zaustavi radove. Počinje da rominje kiša, ali neće nas sprečiti, malo ćemo ubrzati. S nestrpljenjem čekamo novu knjigu Mile Panajotović, kroz projektno finansiranje, Piroćanci u Prvom svetskom ratu, kada se očekuje izlazak iz štampe? Pa evo, ja ću sad samo da najavim. Juče konačno cela priprema završena kako treba, čekamo CIP i početak štampe. Ja se nadam tokom oktobra, negde do sredine oktobra, da izađe knjiga iz štampe. Vrednost tog projekta je 400.000, sredstva su obezbeljena preko konkursa kod Ministarstva kulture Srbije. To opet da kažem da je to 9. godina za redom kako muzej Ponišavlje prođe bar na jednom od projekata ministarstva. A kad knjiga samo izađe, o samoj knjizi nešto više će da kaže i autor Mila Panajotović, a sada samo najava za mjesec oktobar da očekujemo još jedno novo izdanje iz muzeja Ponišavlje.
Prošli put smo se ovde zatekli na online konferenciji IPA projekat sa Bugarima, dokle se tu stiglo? Pa i dalje... O pirotskom ćilimu. Da, tako i dalje je, pa tu onako korektno kakve su uslovi, ne možemo mi kod njih, oni kod nas, mada mi nešto... Prvi susret će najvjerovatniji do kraja oktobra isto da bude održan. Bugari ne mogu kod nas, malo je to otežano, radimo preko online, ali ide ta prva faza, prvih tri meseca je prošla. Ono što smo trebali da pripremimo za realizaciju daljeg projekta je urađeno sve kako treba. E sad, ta korona je poremetila sve, naravno nismo mi van sistema, tako da i kod nas, ali se nadam da će za sada sa ono što je zadovoljan sam kako teče, već smo se i mi navikli na te online konferencije. U početku nam je bilo malo čudno, ali sada sve to polako ide kao da smo godinama to radili, da je sve to normalno. Da podsjetimo, izuzetno vredan projekat. Jeste. Naš deo je negde kod 30.000 evra koje ćemo dobiti. U stvari, prva tranša je već i prošla. Od strane Evropske unije, odnosno IPA projekta, to je prvi projekat koji Muzej Ponišavlja je dobio strane iz inostranstva. Do sada smo sve konkurisali kod nas u Srbiji i naše iskustvo, svi zaposleni prvi put rade na tome, ide malo, da kažemo, otežano, ali nam je to šansa da naučimo da radimo te projekte, da ih dobro realizujemo i sigurno dobra osnova za nešto veće u budućnosti. Za 15. oktobar pripremate takođe jednu manifestaciju, Dan arheologije svetski ili kako? Pa obilažit ćemo u skladu sa ovim propisima. Znači, arheološka postavka postoje od 2015. godine, nekako namerno, nenamerno je zapostavljeno u odnosu na ovu postavku. Pokušavamo da je afirmišemo, naravno ne može da dostigne popularnost Kuće malog Riste, ali se nadamo da u budućnosti, pored tvrđave, da i to bude jedno mesto gde će posetioci moći da osim tvrđe vidi i arheološku postavu, da zaljubljenici u kulturu, u arheologiju pre svega imaju gore mogućnost da pogledaju. Tako da evo, to ćemo za dve nedelje, to će naš kustos arheolog da prezentira, da nešto kaže o našoj postavci, o arheologiji. Uopšte nije Pirot tipa Sremske Mitrovice ili Niša, ali mi smo, Boga mi, ni tako loši ni u oblasti arheologije što se tiče arheoloških nalazišta i tako dalje. A na nama smo zajedno da malo, kažem, više promovišemo našu arheološku postavku, jer i ona sastavni deo muzeja. Direktore, hvala najlepše. Eto, Vanja, pobedili smo i kišu. Ako izlazite, poštovani gledoci, ponesite kišobrane, obucite se slojevito, znate već ko to poručuje. Da kažem da će uskoro krenuti jedan serijal Junaci srpskog srednjeg veka. Mislim da se zove emisija Vojvodi Momčili, snimana u Pirotskoj tvrđavi, tako da uz muzej sve više filmađi ovde dolazi i u Pirotsku tvrđavu i na lokalitetu okolini Pirota, tako da su sve to zaista lepe vesti. Vanja, toliko za ovo jutro iz našeg prelepog muzeja Ponišavlja.